Dobrodošli na snimak o osnovnom oduzimanju. Hajde da prvo malo uradimo pregled osnovnog sabiranja. Da smo rekli 4 plus 3, šta bi to značilo? 4 plus 3. Čemu je to jednako? Postoji nekoliko načina na koji smo mogli ovo da razmotrimo. Mogli smo reći, imali smo 4 nečega, recimo da smo imali 4 kruga ili ne znam, imali smo 4 limuna za doručak. Dakle, 1, 2, 3, 4 limuna za doručak. I recimo, imali smo još 3 limuna za ručak. 1, 2, 3. I mogli biste vidjeti 2 plus 3 kao koliko ukupno limunova smo imali. Dodajem 3 na 4. Koliko smo ih ukupno imali? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Imali smo ukupno 7 limunova. Još jedan način na koji smo mogli ovo posmatrati je da smo mogli nacrtati našu brojevnu pravu. I nacrtat ću je žutom, zato što ovo nije sada dovoljno široko. Nacrtat ćemo je žutom, zato što pričamo o limunovima. Recimo da je ovo naša brojevna prava. I ako počnemo od broja, hajde da nacrtamo sve brojeve. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Možete misliti na ovo kao da kažemo mi smo na brojevnoj pravi. Počinjemo na broju 4. To je taj broj 4. I njemu dodajemo 3. Dakle, povećat ćemo duž brojevne prave za 3. Dakle, ići ćemo na 1, 2, 3 i završit ćemo na 7. Mogli biste reći, ako imam 4, dobijem još 3, imaću 7. Ili ako povećam 4 za 3, takođe imam 7. Dakle, šta je sada oduzimanje? Jer to je suština ovog snimka. Ne bi trebalo da trošim sve vaše vreme pričajući o sabiranju. Hajde da uzmemo primjer od 4 minus 3. Čemu je to jednako? Hajde da promenim boje, samo da držim stvari zanimljivim. Dakle, čemu je 4 minus 3 jednako? 4 minus 3. Oduzimanje ili minus je suprotno od sabiranja. U sabiranju radite nešto više. Dodajete. Ne želim da koristim reč sabirati, da bismo definisali sabiranje, ali to je ono što radite. Imali smo 4 limuna i onda smo imali još 3. U oduzimanju vi uzimate. Ovaj primer, ako smo počeli sa 4 limuna, recimo, imali smo 4 limuna na tanjiru, ako oduzimam 3, ako kažem minus 3, umesto dodavanja ta 3 i dobijanja 7, ja ću skloniti 3. Dakle, možda ih jedem ili ih dajem vama u zamenu da pogledate ovaj snimak. Dakle, sklonite 3 od ovih 4, recimo ovaj odlazi i ovaj odlazi. Koliko preostalih limunova bismo imali? Ovo je jedini koji nismo precrtali, znači imali bismo jedan preostali limun. I ovo bi bio taj limun koji je preostao. Nije morao da bude taj, mogli smo da precrtamo bilo koje 3. Drugi način da razmotrimo ovo, hajde da nacrtam isti limun obojenom brojevnom pravom. Recimo da je ovo upravo ovde brojevna prava. I nacrtat ću sve iste brojeve. Dakle, to je 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Naravno, brojevna prava se nastavlja, ne postoji najveći broj. Možete da zamislite, može vam pasti na pamet bilo koji broj, a ja uvek mogu da smislim neki veći od toga, tako da najveći broj ne postoji. Upravo zato smo nacrtali onu strelicu tamo, jer nikada ne bismo bili u stanju da nacrtamo celokupnu brojevnu pravu. Kako god, vratimo se oduzimanju. Počinjemo sa 4 limuna, ali tako? Kada smo dodali 3 plus 3, otišli smo udesno za 4 polja na brojevnoj pravoj. I to zato što je desno vrednost koja se povećava. Pa smo prešli sa 4 na 5. To je još jedna vrednost. 5 na 6 je još jedna, a 7 još 3. Sad oduzimamo od 4. Šta sada radimo? Šta mislite da ćemo da uradimo? Pa pošto oduzimamo, smanjit ćemo ukupan broj limunova koji imamo. Uzimam 1, stižemo do broja 3. Uzimamo 2, stižemo do 2. Uzimamo 3, uzeli smo 3, je li tako? Tako da se vraćamo 1, 2, 3 polja na brojevnoj pravoj i završit ćemo na broju 1. I ovo 1 je upravo ovde. Samo da ponovimo. Dodavanje je kada radimo na tome da nečeg bude više. Oduzimanje je kada uzimate. Ako pogledate kroz brojevnu pravu, dodavanje je uvećavanje na brojevnoj pravoj za dotični iznos.
Tako da u ovom slučaju uvećali smo brojevnu pravu za 3. I prešli sa 4 na 7. U slučaju oduzimanja vraćamo se nazad na brojevnu pravu. Umanjujemo za iznos koji oduzimamo. U ovom slučaju umanjili smo za 3. Vraćamo se nazad 1, 2, 3 i evo nas na 1. Ako to posmetramo na drugi način, ukoliko imam 4 nečega, ako poklonim 3 ili pojedem 3 ili ne znam šta već, uradim sa 3 komada nečega, ako izgubim 3, ostaće mi 1. Hajde sada da vam pokažem neke interesantne stvari u vezi sa oduzimanjem. Znamo da je 4 minus 3 jednako 1. Hajde da vam pokažem još nešto što je interesantno. Šta je 4 minus 1? Pa možemo da iskoristimo primer. Hajde da upotrebimo primer sa limunovima. U stvari, hajde sa jabukama, malo su mi dosadili limonovi. Hajde da dodamo 4. 1, 2, 3, 4. Nova mi je olovka, pa nekad neće da piše kako treba. Hajde da kažem da imam 4 jabuke. Ovo je taj primer koji predstavljamo. I ja treba da pojedem jednu. Pa će jedna biti uklonjena. Koliko će mi jabuka ostati? Pa 3. Tako da je 4 minus 1 jednako 3. Ako to uradimo na brojevnoj pravoj, počeli smo kod 4 i oduzmemo 1. Uklonimo 1. Postaćemo za broj manji. Vraćamo se unazad na broj 3. Oba načina funkcionišu. Ali zar ovo nije interesantno? 4 minus 3 je jednako 1 i 4 minus 1 je jednako 3. I sad vi možete da kažete, da li smo izabrali brojeve kod kojih se to poklapa? Pa ispostavit će se da je to poklapanje slučaj kod svih brojeva. Neću sad mnogo da komplikujem, već zadiremo u nešto čime ćete se kasnije baviti, možda u algebri jednog dana. Ali da ne ulazimo u sve to sada. Otkud sve ovo? Pa ovo je takođe zasnovano na činjenici da je 3 plus 1... Ok, hajde da se ne zbunjujemo sada. Izvinjavam se ukoliko ste sada zbunjeni. Hajde da vam pokažem još jednu interesantnu stvar. Šta je 3 plus 1? 3 plus 1 je jednako čemu? Pa to je lako. To već znate iz elementarnog sabiranja. Možete da počnete sa 3 na brojevnoj pravoj i da dodate 1. I gde ćete se zaustaviti? Zaustavit ćete se na 4. 3 plus 1 jednako je 4. Ili ste mogli da počnete od 1 na brojevnoj pravoj i da dodate 3. 1, 2, 3. I takođe ćete se zaustaviti na 4. I takođe znamo da se sve ovo može obrnuti. Obe varijante daju 4. Šta vidite ovde? Pa postoji buljug stvari koje smo ovde napisali i sve su one na neki način međusobno povezane. 1 plus 3 jednako je 4. 3 plus 1 jednako je 4. 4 minus 1 jednako 3. U suštini 4 minus 1 i dobijanje 3 je ista stvar. Govorite identičnu stvar sa 3 plus 1 jednako je 4. Ova tvrdnja kaže ako dodam 1 na 3 dobijam 4. Ova kaže uzmem 1 od 4 i dobijam 3. Pa ako počnem sa 4, vratim se nazad, dobijem 3. Ova kaže ukoliko počnem na 3 i pomerim se za 1 naviše, dobijam 4. Nadam se da vam ovo daje barem nekakvu ideju o tome šta je zapravo oduzimanje. U sledećem snimku pozabavit ćemo se problemima elementarnog oduzimanja onoliko koliko bude stalo u 10 minuta. Posle toga, bit ćete spremni da radite vežbanja. Vidimo se uskoro.